Jel možemo da krenemo sa današnjom lekcijom? Danas ćemo raditi kalkulaciju kod trgovinskih preduzeća sa raspoređivanjem zavisnih troškova nabavke. Šta to znači? To znači da smo primili dve ulazne fakture. Jedna faktura je za robu i jedna faktura je za troškove transporta. Znači, primili smo fakturu za robu i od transportnog preduzeća za prevoz. Šta je suština? Kada bi imali samo jedan proizvod, ako smo poručili samo jedan proizvod, onda se lako raspoređuju svi zavisni troškovi nabavke, je li tako? Samo prebacimo sve zavisne troškove nabavke na jedan proizvod. Međutim, pošto se radi o različitim proizvodima, različite vrednosti, ne možemo tako da radimo. Došlo bi do toga da neki proizvodi koji su jeftini budu mnogo skupi, a da oni koji treba da budu skupi budu mnogo jeftini. Znači, zato moramo da rasporedimo zavisne troškove po vrednosti. Znači, ako je proizvod vredniji, je li tako, skuplji, onda na njega idu više zavisnih troškova nabavke, ako je manje vrednosti, onda normalno da ne stavljamo na zavisne troškove nabavke za žvake da budu 50 dinara, je li tako? Žvaka košta 2 dinara, a zavisni troškovi nabavke 50, pa onda bude 52 dinara koju neće niko da kupi. Jeste to razumeli? Znači, dobili smo dve fakture, jednu fakturu, faktura za robu i druga faktura za prevoz. Sad, i jedna i druga faktura su za naše preduzeće ulazne fakture. Još jedna napomena je bitna. Kad raspoređujete zavisne troškove nabavke sa fakture prevoznika, raspoređujete isključivo zavisne troškove nabavke bez PDV-a. Znači, raspoređujemo ZTN bez PDV-a. E sad, ajde prvu fakturu, na prvoj fakturi da vidimo šta imamo. Šta je stiglo od fakture za robu? Pa pišemo. Gledamo, znači maskara. Jedinica mere je komad. Znači ovaj prvi deo, ovaj deo ovde, to sve prepisujemo sa fakture. Samo copy, paste, ništa drugo. Znači, maskara, komad, količina koliko? 10. Cena? 110. Tako. I vrednost je? 1100. Znači samo jednu nulu dodam, jel tako? Dobro. Hoćemo dalje. Šta smo dobili? Sjaj za usne, isto je kom, je li tako? Koliko je količina? 10. Isto 10. Koliko je cena? 90. Dobro, znači 900. Imamo još neki proizvod? Green line, progutao sam na green line, dobro, i to je u komadima, je li tako? Koliko komada? 20, dobro, cena? 150, što znači 3000 dinara, je li tako? Je li imamo još nešto?
Dobro. Dobro. Znači, kažete parfem, Hugo Boss, je li tako? HB, evo ću stavit ću ovako. I oni su isto na komadima, je li tako? Koliko komada? 5 komada. 6200. U skup Hugo Bossa. 31.000. Mislim da je to to. Tako, nema više. Dobro. I ovo nam je mnogo. Znači, imamo sad 4 proizvoda. To smo prepisali sa fakture za robu. Onako kako jeste, tako prepisujemo. Znači, kako su nam dali prvi deo, tako i prepisamo. Moramo da kažemo da se u ovom slučaju mi ćemo da računamo i prodajnu cenu sa PDV-om. To je u maloprodajnim preduzećima. A nama je prodajna vrednost bez PDV-a i ispustili smo prodajnu cenu bez PDV-a, jel da? Koja nam treba. Dobro, dodat ćemo. Znači, sada idemo na ovaj deo, najbitniji, zavisni. Vi ćete da odradite kod kuće ovakav zadatak bez zavisnih. Znači, bit će potpuno isto, samo nema ovo ovde. E sad, kako da izračunamo zavisne, kako da rasporedimo zavisne troškove nabavke? Ovo nam je najbitnija kolona, ovde gde je vrednost. Izračunat ćemo ukupnu vrednost. Ajde, ovde možemo da stavimo ukupno. Više ne treba da odi kolona, možemo i mi da napišemo. Da, pa nemamo više šta. Ukupna vrednost biće koliko? Ovde 2 i ovde 3, 5 i 31, 36.000. Sada, vraćamo se na fakturu za prevoz. Koliko je bio ukupan iznos fakture za prevoz? 720, je li tako? To je sa PDV-om. Tako, znači bilo je ovako. 600 je bila osnovica, je li tako? Ili ajde da to prenesemo ovako. Osnovica je bila 600, je li tako? PDV je bio 120, je li tako? I ukupno 720. Je li tako stoji na rekapitulaciji? Dobro. Znači, ja sam rekao, nama je bitno ovo. A ću mi nam to na kasu dobavljeno? Da. Dobit ćete dve fakture i to je to. Dve fakture. Znači, osnovica je 600. I to su zavisni troškovi koji treba da se rasporede. Znači, pamti sad za uvek. Raspoređujemo zavisne troškove nabavke. Kako raspoređujemo zavisne troškove nabavke? Znači, imamo ukupno da je 36. Pazite. Trebamo da izračunamo učešće svake pojedinačne vrednosti u ukupnoj vrednosti. Znači, učešće računamo kao deo nabavne vrednosti kroz zbir nabavne vrednosti puta ZTN. Znači, ovaj deo je učešće, a ovo ukupno je određivanje zavisnih troškova nabavke. Najbolje da probamo. Znači, ZTN za prvi proizvod biće kako? Kroz 36.000 puta 6. Jel to razumete? Znači, 1100 kroz 36.000 puta 6. Profesore, ali to 6 samo nismo malo preplatili. Dato ili moramo da izračunamo? Da, dato je u fakturi. Dato je u onoj fakturi za troškove. Znači, evo, ja sam ovde izvukao tu fakturu. Evo je. Znači, a dato je u fakturi za transport. To ćemo da imamo isto dato i na mesto. Stoji tamo. Stoji tamo. Dobro. Koliko je to? 18.000.
Jeste skratili? Kratimo? Kratimo? Koliko ispada? 18,33. To je ovo. Ili sveukupno? Sveukupno. Znači, kad sve to izračunamo, dobijemo da su troškovi 18,33. Pišemo troškove 18,33. Idemo za ZTN2. Za drugi proizvod. Znači, gledamo, za drugi proizvod 900 kroz 36.000 puta 600. To je koliko? 15, rekao ste. Idemo dalje. ZTN3 biće 3000, je li tako? Kroz 36.000 i puta 6. 49,99. Taj pišemo ga tamo, pa ćemo poslednji da zaokružimo. Imamo ZTN4. To je parfem, je li tako? Parfem Hugo Boss, kod njega će najviše da odu troškovi. 31.000 kroz 36.000 puta 6. 516,66. 516,60 i sad zbog zaokruživanja ćemo da stavimo 68. Je li tako? Nismo dobro zaokruživali, 9 i 3, 12 i 8 treba da nam ispadne celo, je li tako? 68. Šta je suština? Kad presaberem zavisne troškove na kraju, koliko treba da budu? Koliko? 600 dinara. Znači, ako niste dobro odredili, onda ovde nećete dobijete 600. Presaberite, je li izlazi 600? Je li u redu? Je li možete da pratite to? Hoćemo dalje. Rabat je li imamo u fakturi? Je li imamo rabat? 5%. Je li ima izračunat rabat? Dajte da prenesemo onda rabat. Pišemo. Koliko je rabat? 55. 45. 150. 1550. To je isto dato. To je uvijek dato. Koliko je rabat ukupni? 1800. Šta beše to rabat? Popust. Tako, to je popust koji nam daje... Tako, na primjer može da bude za poručenu količinu veću količinu robe, može da nam da, eto, zato što nas voli jednostavno. Zato što radimo sa njim dugo godina i kao kupac smo mu stalni kupac i kako bi nas zadržao, nije on što nas voli to, nego da bi nas zadržao da opet kupujemo od njega. To je cela filozofija. E, znači rabat je dat, rabat nam je dao, dobavljač nam je dao rabat. Je li to okej? E sad, znate kako smo pravili šemu prošlog puta? Znači, vrednost plus ZTN minus rabat. Znači, bit će plus ZTN i minus rabat. Ajmo da izračunamo nabavna vrednost. Znači, nabavna vrednost, hoćemo da pišemo ovde brojeve. Znači, ovo nam je, pazite sad da nam se posle brojeve ne poremete. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo nam je 7 i ovo nam je 8. Je li tako? Nabavna vrednost 9 biće jednaka čemu?
6 plus 7 minus 8. Je li tako? Znači, sad samo šemu kalkulacije koju smo naučili, to je to. Ajmo prvo, koliko je? 1063,33. Pa dalje? 870. Dalje? Ja sam računala da je ovde 50, ima 49, da je 2900. Dobro, ajde, nema veze, 2900. Dobro. I 29.966. 29.966,66, je li tako? Imate, imate rešenje dole u zadatku. Ima rešen zadatak. Dobro. Sada, nabavnu cenu. Ovo je 10, da kažem. Je li tako? Računamo kako? Znači, to je 9 kroz, gde nam je tamo 4. Sad ćemo da dobijemo pravu nabavnu cenu. Mi smo ovde imali fakturnu cenu, je li tako? Ali ta fakturna cena je uvećena za zavisne troškove nabavke i smanjena za rabat. Pa ćemo sad da vidimo u stvari koliko košta nabavka tog proizvoda. Ovaj prvi deo je deo kalkulacije koje radi nabavna služba u preduzeću. Tamo kad budete radili, nabavna služba radi ovaj prvi deo, a drugi deo radi prodajna služba. Znači, određivanje nabavne i prodajne cene. Kalkulacija u trgovini je određivanje nabavne cene i određivanje prodajne cene robe. Jel' okej? E, ajmo, nabavna cena biće za prvi proizvod koliko? 106,33. Vidite, malo odstupa, čak nam je još i jeftinija nego po fakturi. I platili smo zavisne troškove nabavke, ali nam rabat bio znatno veći, imali smo znatno veći rabat. Ajmo dalje. 87. Dobro. 145. Dobro. I? 5.993. E, gledajte, nabavnu cenu nikad ne sabirate. Cena ne može da se sabira, baba i žabe. Ali nabavna vrednost može da se sabere. Sad, nabavna vrednost. Koliko treba da nam bude nabavna vrednost? Ajde ovako, 36.000 minus 1.800. To nam dođe koliko? 34.200. Da mu tako dođe? I plus 600? 34.800. Znači, mora da se složi po vertikali i po horizontali. Mora da da isti rezultat. Znači, dva su slučaja. Znači, ako imate nov proizvod, onda je RUC po odluci direktora. Kako kaže tamo? 40%. Je li tako? Koliko je RUC po odluci direktora? Piše u zadatku. Je li 40? Znači, šta znači nov proizvod? To znači da ga nemamo na lageru ili je na lageru nula. Znači, nemamo na lageru ili je lager nula. I drugo, kada je već postojeći proizvod, onda se vrši prilagođavanje razlike u ceni. Šta znači prilagođavanje razlike u ceni? Uzima se već postojeća cena. Postojeća cena
iz cenovnika. Znači, uzet ćemo sada malo da ovo dodamo jednu kolonu ovde i da umanjimo. Znači, ovo ću samo da ovako, PDV, ništa neću da promenim. PDV, ovde je stopa, a ovde nam treba prodajna cena bez. Vi dodajte na kraju. Vi je dodajte ovde. Vi možete ovde da je dodate, na kraju, da ne brljate. Samo tu. Znači, dodao sam prodajnu cenu bez PDV-a. Vi imate, pa da, onda vi nema što da brljate ništa. Ja vam računam da ste i vi crtali, ali niste. Znači, treba mi ova prodajna cena da bi vam pokazao nešto. Hoćete da radimo i prvi slučaj i drugi slučaj, kao što jeste. Da objasnimo i prvi i drugi slučaj. Hoćemo tako. Znači, u prvom slučaju gledamo lager. Jer ima lager lista tamo? Ima. Šta kaže? Je li imamo maskaru na lageru? Gledajte. Je li imamo maskaru? Koliko piše da je cena? 145,60. Znači, onda krećemo odavde. 145,60. Prodajna cena bez PDV-a. Pošto u veleprodaju vodimo po prodajnoj ceni bez PDV-a. Znači, krećemo odavde. Ajmo dalje. Sjaj za usne, jel imamo? Gledajte da nije nula možda. Šta sam rekao? Tako. Ako je nula, znači onda ne gledamo. Onda pišemo da nam je razlika u ceni, koliko? Nije nula, 40%. To moramo isto da podelimo. Stopa, ajde ovo. Podelimo. Stopa i iznos ruce. Ćemo ovako. Znači, ovde nam je stopa 40. Ajmo dalje. Sledeći proizvod, Green Line. Jel ga imamo na lageru? Ne. Nemamo ga. Jer to nov. Čim je nov? 40. Tako. Parfem, Hugo Boss? Nemamo. Tako. Znači, praktično imamo samo maskaru. E, tu je možda i najveći problem, jer radimo kalkulaciju, krećemo nazad, vraćamo se nazad, naviše. Šta radimo? Kako da izračunam prodajnu vrednost bez PDV-a, ako znam prodajnu cenu? Pomnožimo sa količinom. Znači, bit će 145 puta 10. To je 1456. Je li tako? 1456. Sad gledamo. Razlika u ceni. Računa se na dva načina. Kao prodajna vrednost minus nabavna vrednost ili razlika u ceni može da se izračuna kao nabavna vrednost puta procenat razlike u ceni. Nama sada više znači koje. Jel imamo mi, kolika nam je razlika u ceni? Jel imamo podatak? Za prvi? Nemamo. Što znači da ćemo koristiti koju formulu? Prvu. Prodajna vrednost minus nabavna vrednost. Koliko nam je prodajna vrednost? Znači, razliku ceni, iznos razlike u ceni izračunat ćemo kada od prodajne vrednosti oduzmemo nabavnu vrednost. To je koliko? 392,67. Je li to dobro? Dobro. Ajmo sad ovde za sledeće, sad nam je ovde lakše. Je li tako? Ovde smo se vraćali unazad. Sada ovde idemo napred. Ajmo. Znači, ovde računamo razliku ceni kako? Koliko je to? Znači, nabavna vrednost 870 puta 40%, to je? 300.
348. Ajmo dalje, ovde. 1160. Dobro. 11.986. Dobro. Prodajnu vrednost? 900? Dobro, zavis 66, to mi je onako malo, tako da ne može. Dobro. Hoćemo sada prodajnu vrednost bez PDV-a da izračunamo. Koliko je prodajna vrednost? Znači, saberemo sada... Tako, nabavna vrednost i razliku ceni, gde nam je za prodajnu vrednost, znači prodajna vrednost, evo ga ovde, je li tako, prodajna vrednost jednako je nabavna vrednost plus razlika u ceni. Samo smo promenili formulu. Pa je to koliko? 1218, dobro. Zatim, green line? 4060. 4060, dobro. I? Parfem? 41.953,32. Dobro. Kako ćemo prodajnu cenu da izračunamo? Znači, ako je ovo 9, 10, 11, 12, 13, 14, je li tako? Jednako 13 kroz 4. Ajmo prodajnu cenu, za prvi imamo, za drugo? 121,38. Dobro. Dalje? 203. Dobro. I za poslednji, Hugo? 8390,64. Dobro. PDV, stopa će biti 20%, 20%, 20%, 20%, je li tako? Svuda isto. Ajmo da vidimo iznos PDV-a, pročitajte mi. 10,20. Dobro. 263,60. Dobro. 812. Dobro. I 8390,66. Poslednje dve kolone, prodajna vrednost sa PDV-om, znači ako je ovo 14, 15 i 16, 17 računate kao 13, plus 16, je li tako? I 18 računate kao 17 kroz 4. Ovaj deo je ovde. Ovaj deo je ovde za maloprodaju. Ovaj deo ovde, gde beše, odavde, je za veleprodaju. Ko je shvatio, pričat će. Ko ne, Bog neka mu je u pomoći. Tako da, imate li vi neko pitanje za mene? Jel možete ovo da pohvatite? Znači, ostalo je možda još da vam kažem još jednu stvar, vam nisam rekao i ništa nisam sakrio od vas, to je sve. Kako se izračunate, ovde je stop u ruci. Jedino je to ostalo. Znači, stopa ruca, prodajna cena, kroz... Nabavna cena puta 100, pa sve to minus 100.